Tanas mija, divan dan, divan. Odelem tortu! Čekaj da pijem rođenu tortu! Hoću tortu! Jel, šta nije što mi... Ba, glupan ne jedan glupanski! Ja mrtav se, to super. Što ću sad ispavn, ubit ću te još jednu. Nekom! Brate, ovo će me rukom! Brate, ubit ćeš me rukom! Sve te to odbacujem, ja. Ej! Opa! Nemoj! Brat, ubit ćeš me! Alo! Stani, ubo! Neš me na moj rođendan ubit. O, ubit ćeš me! Aaaa! Da, bježimo odavde.